Što se tiče kukuruza, u odličnom je stanju, intenzivan rast, početak svilanja i metličenja u odnosu na na vreme setve i na hibride kukuruza. Nema bojazni za sada. Nadamo se da će u toj nekoj kritičnoj fazi u kukuruzu u oprašivanju biti nešto malo padavina. I to šta mu treba sad? Samo treba evo sunce i malo kiše. I malo kiše. 300 grama. Ja da se našalim, kukuruz i pšenicu gledam kao Zvezda i Partizan. Kad je neke, kad je jednima dobro, drugima nije dobro. Kako je sad odnos? Odnos je za sada 50-50. 50-50. I jedni i drugi su dobri. Da, dobro. Dobro, hvala lepo. Hvala vama.